godine u Beogradu, kakva su tvoje očekivanja? Doček nove godine, da, na moje veliko zadovoljstvo u Vili Jelena. Moram da kažem da sam presrećen što ću biti u Beogradu, u obzirom da nekoliko dana pre i posle nove godine sam na relaciji Srbija i Bosna. Mnogo će mi biti lakše, bliže, bit ću blizu svoje kuće, ne moram da putujem avionom i tako dalje. Nekako su se sklopile te sve kockice i eto, odlučila sam da budem u Vili Jelena. Obzirom da su već ljudi počeli da rezervišu, vidim, tačnije čula sam u organizaciji da će biti dosta ljudi iz Bosne, iz inostranstva, čak i iz Makedonije. Presrećena sam eto što je već krenulo interesovanje, obzirom da još uvijek nije ta prava kampanja krenula. Načulo se eto da će biti ovdje, već su ljudi počeli da zovu, što je dobar znak svakako. Moj bend i ja počinjemo tek sada da pravimo neki repertoar, obzirom da ću to večer pevati tri bloka. Potrudit ćemo se da svakome ispunimo želju i da one ljude koji na primjer slušaju neku stariju narodnu muziku, da i njima ispunimo neku želju, naravno i zabavnjaci kada su u pitanju ispunit ćemo neke želje. Tako da evo, trudit ćemo se da kada je muzički program u pitanju i atmosfera, bude zaista nešto što do sada nije bilo ovdje. Nedavno je bila priča o nekim porukama koleginice koja se dvarala Veljku. Na koji način prebrodite vi takve situacije? Da li se dešavaju često i da li se javlja ljubomora? Ne dešava se to često. To se desilo tada i ja sam to već sada zaboravila. Sad se me vi podsjetili, ali ne dešava se. To se tada desilo i prosto eto, to je pretpostavljam neka slučajnost. Da li Veljko i ti možda planirate neki odmor da otputujete? Pa u planu jeste odmor, negdje tamo poslije naše slave u januaru, još uvijek ne znamo destinaciju, ali svakako da ćemo u januaru ići na neki godišnji odmor, bar 10 dana. Što se tiče izgleda, fantastično izgledaš, sve pohvale, na koji način uspevaš da izbalansiraš i porodicu i posao i brigu o sebi? Pa iskreno, obzirom da smo Veljko i ja još uvijek nismo ostvareni kao roditelji, tako da su obaveze mnogo manje. Zajedno treniramo, zajedno putujemo i nekako eto, nama to ide od ruke, ide dobro. A mislim i kada dođe porodica da će i tada biti lakše. Nekako mi znamo da se organizujemo i vrlo često smo zajedno, tako da nama ono, ne pada teško da on odlazi, ja se vraćam i tako dalje. Uvijek smo zajedno i kada imate ljubav i razumevanje jedno prema drugom, vrlo jednostavno se to sve postiglo. Da li ti smeta što mediji previše forsiraju priču o tvom izgledu? Pa znate šta, ja ne mogu nikome da zabranim šta će ko da piše, tako da ono što mediji pišu, apsolutno, nikada se nije desilo da me baš nešto, to jest nije nikada, ranije se dešavalo, ali u posljednjih 5-6 godina nije da me neko baš povredi mnogo. Prosto eto, oni napišu nekad vezano za moj izgled, prokomentarišu moju zadnjicu, ne znam i tako dalje, ali to je sve sastavni deo posla i ja to prihvatam najnormalnije. Bitno je da me ne vređaju, a kad vređaju onda znam da se branim. Poređenje sa Kim Kardashian kao kompliment? Pa naravno da jeste kompliment, zato što je ona jedna od lepših žena u svetu, bar za mene. To je moj ukus, ne mora da znači da se ona dopada i vama. Ali sa druge strane, ja sam se skoro šala i rekla sam, ne znam što upoređuju moju zadnjicu i njenu, kad je njena bar tri puta veća od moje. Šalili smo se naravno, ali ona je svakako da je jedna od lepših žena, tako da mi naravno imponuje. Ali opet ne vidim nikakvu sličnost između nas. To čivas je, čivas je, čivas je. Yeah.